se. Ej, ćao, Frle. Ajde, dođi ko mene, ajde. Ajde. Dođi da polako. Aj, tu to ovde tako ljulja. Ljulja, sve se ljulja, ne, ajde, polako. Drži me. Drži se, možda padne se u moru. Vidiš kako ovdje lepo ima vodino. A vidi ovaj ludak šta sve nosi za pecanje, ovo je da poludiš, jedva sam sve iskobeljao. Ima neka mreza. A šta će to tebi kad ti samo skočiš i uvatiš? Ma, meni ne treba to ombre, viš da je lud. Pogledaj šta nosi. Ovdje može da sednemo svi zajedno i da se vozimo. Ja, možeš mene da voziš tu? Posle se vodi gazda. Ja se dobro. Super. I tako evo spremamo se za pecanju. A ja ću da pecam. Ne, gazda će da peca, ni ja neću da idem s njim, samo on. A što? Znam, on kaže da mu ja plasim ribu. I zbog toga on ne želi da ja pecam sa njega. Pa kako ti tu da mu plašiš ribu kad si tako simpatičan i sladak? Ti samo možeš da ih tu doteraš. Ja kažem da sam simpatičan, a on isto priča kako ja njemu plasim ribu. On je lud, znači. Nego nas sad, Frle, pošto on ide na pecanje, samo da mu spremim samac i onda on nek ide. Ovdje. Pošto si ti sve to opravio, a gazda ide na pecanje, ti sad možeš da imaš vreme za mene da mi učiniš nešto. Mode, kaži sad, Zeli. Jubi, gledaj me, da idemo tamo gore u sobi i da radimo neke stvari, na primjer da skačemo po krevetu. Frle, odmah izbito iz glave, moram da idem slađi da pustim neke cevi u vesmasini. Uvek slađica, nikad meni nećeš da pružiš pažnju. Pa i tebi ću posle, prvo moram njođi da ispustim te cevke i to posle ću dođem kod tebe da skačemo po krevetu. Nemoj da se ljuti. Me obećavaš? Obećavam. Idem ja onda da se sredim. Ajde, sredi se, sredi da bude se lepa, ajde. A voliš ti ovaj kad se ja sredim? Pa da, ja tebe obožavam, ajde. Ajde, volim te to. Aha. Volim te! Volim ja tebe, ajde, bežaj. Gazda! Te tamac, naroko sam ga možda sibas u Dunav, ajde. Evo vi kako sam se opribio, napunio sam ga, bato, ima da 5-7 dana ne mora dolaziti kući u vas. A šta si napunio? Sve sam ti stavio ovi drinkeri, ovi sapovi, mreže, veslo, fentu. U što si stavio? U čamac, ćorav, pa usta sam stavio nego u čamac. Ovaj čamac? Naružao sam te kid, ideš u Vijetnam. A ovo moj čamac? Pa nije moj valjda, pa tvoj čamac. A onaj čamac je? Koji? Onaj. Znači ti daltonista ili šta si? Ono je tvoj čamac. To je moj čamac, bele boje. Ja kažem ono tvoj čamac, ja ne znam šta se dešava. Pa šta si bacao ti blinkeri, što si stavljao sve to? Znači ovo nije tvoj čamac. Rekao sam ti da ostaviš samo dok kutiju cigare ne doneseš, idem da dizam strukovi. Ja sam znao da punim nekom drugom čamac, ali tako sam neki osjećaj imao. Šta sad radim? Šta da radiš? Izvadi sve to ovamo, komšija ko te vidima tu bije, ima pušku. Znam, to je onaj ludak što je pucao, jedno me pogodio u dudu. Pa pogodite u dudu. Mislim, onda ja sad ovo moram da isprazim. Posle isprazni, prvo mi izguraj da krenu. Da ti izguram, ajde, ću ti guram, ajde. Tu, to sa sonu jedan. Da. Jel vidiš šta? Samo pola, pa vidim, pa sad sam vidim. Jel liči ovaj čamac? Ma ne liči uopće, ajde. Ajde polako, ajde, op. Ajde, tako. Samo se drži jako da ne padne. Drži se s obe noge, ruke. To. Tako, i drži se za taj, jako ga drži. Da te uguram, ovdje. Guraj! Haj, ćao, ej! Haj, ćao!
reci, ja došli ti popravno masinu da ves. Ulazi brže. Šamac plovi dušo, šamac plovi bela rado, dole kraj Morave. Ne udaj se, jao Slađo, da udavim ovaj tunav jedan dan. A ne da begam od kuću, zašto nisam pravio kafanu kad begam? Ne te nađu i trtimo. Luda žena vama, Slađa, majko. Neštalska kuće kod Cvrne, da li Cvrne pušta muziku, šunto. Evo je. Slađo! Slađo, rock'n'roll te drma neki. Ili klimaks. Tuta. Jo, tuto je baču ti, majku! Tarat! Jo, majku mu pokvarenu! Ne budala šta! Silazi moje žene, bo! Sad ću da ti je... Silaziš, Slađo! Evo, majku im... Pa to li se radi dok ja idem u rizo, majku im pokvarenu? Pa to li se radi dok te mene nema? Sad ću mi gde smo? Bando pokvarena! Sad ću te ubijem na mene! Bilo je fenomenalno, super sam se proveo. Dobro, bilo je simpatično. E sad će da vidimo čija vuna crnu majku prede. Možemo šuške da napravimo tebe. Dove svoje? Mene neki slazio to. Jao, što me siba u glavi. Samo mi zuvi nešto. Mene je sinusni, ovi je kosit, ne imate da je. Aha, oni. Ja. Kudo? Aha. Jesi ti? Pa ja sam ko bi trebao da bude. Joj. Pa ne, čisto, još sad neki ludi san nešto, mi se događalo. A što ti gada? Ja sam. Pa bitno je da smo ja i ti. Ličim na mene. Pa vić ne ličiš kao da si ti. A ti? Dobro si. Ja sam valjda dobro. Tu su mi uši, tu mi je nos. Bitno da nije sve tu. Šta se ovdje izdogađa, majku mene? Jedna od vežbi koja se upotrebljava u jogi, u jozi.
ti spremiš taj čamac i kad gazda ode na to pecanje. Ribica. Neću da. Ima male ribice. Propraćena kratkim stihovima iz pesmice Mu. Našao sam divlju ženu i nosim je sebi u pećini. I to će biti pecanje večeras, taj to. Pam, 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 pam. Ja sam vam na neke matike mi podala.